Počinje. Zamolio bih te da se predstaviš, kako se zoveš? Zdravo, ja sam David Rakić. Aha. I Davide, ko je tvoj trener? Pa treniram sa Majom i sa Trifketom. Hvala ti. Kako se ti zoveš? Vuk Kruščić. Aha. I koje, Vuče, za tebe znamo da si osvojio nekoliko turnira. Koji su to turniri? Pa zadnji sam osvojio na Tipsareviću sada, pa ovde u Reketu i u Pančevu. I gde je bilo najteže? Pa u ovde na Tipsareviću. Dobro. Ti kako se zoveš? Ja sam Lazar Virjević. I s kim najviše voliš da sparinguješ? Sa Davidom, Vukom i sa još jednim mojim drugom Simeom. Dobro, rezultate sad nećemo da otkrivamo, ali bude raznih, dobro. Da. Kako se ti zoveš? Lazar Maletić. Aha, da, to smo već videli, pomoćnik, kad je Marko davao izjavu. E, dobro, sa kim ti najčešće sparinguješ? Pa ja najčešće sparingujem sa Aleksom i Vukom, Sinadinovićem. Dobro. Da vidimo snimatelja, kako se zoveš? Aleksa Oparnica. Trener, s kim treniraš? Dragoljub Maletić. Sloboda. Kako se ti zoveš? Vuksijan Dinović. Vuksijan, dobro. Na kojim turnirima si učestvovao, gde si najveće uspehe postigao? Samo na Kovačici. Aha, dobro. Kako je tamo, u koje kolo si ušao? Polufinale. Dobro. Ko ti je trener ovde u Reketu? Ja ne treniram ovde. Aha, ne? Dobro, ti si gost, dobro, super. Ti kako se zoveš? Viktor Marković. Aha. Viktore, s kim ti najviše voliš ovde da igraš? Jel igraš neke sparinge? Da, sa Saškom. Dobro, Saška je odmah pored. Saška, tebe znamo i po tome da lepo pišeš, možeš da nam kažeš nešto o tome? Pa... I da si neke nagrade već osvojila? Pa da, osvojila sam najhrabrije perce kada sam pisala o jednoj knjizi koja se zove Ludska stalota. Lepo. A što se tiče tenisa, s kim ovde voliš da igraš? Imaš drugarice, drugove? S Viktorom, s Andrijanom, s Akijem, s Lazom i Lukom. Šta ovde? Aha, dobro. Hoćemo još, samo da se pomere devojčice još ovamo. Samo da vas zamolim. Dobro. Kako se ti zoveš? Andrijana Jovanović. Andrijana, šta ovde u Reketu najviše voliš da radiš? Da li se nekad kupaš u ovom bazenu? Da. Leti, stvarno? Da. Dobro. A koji su ti najveći uspesi na turnirima? Pa... Jel se takmičila do sada? Da. Narandžasti nivo? Da. Dobro. I jel voliš da se igraš mečeve? Da. Dobro. Hvala ti puno. Tara, čestitamo ti, osvojila si sada, beše gde, u kom klubu? Balans. Aha, dobro. Da. Kako je bilo? Pa, bilo je par malo težih mečeva u grupi i u finalu. Igrala sam u grupi i u finalu s istom devojčicom. Aha. Bilo je teško, u oba meča smo igrala taj brejkove. Da. Dobro. S kim najviše voliš ovde da se takmičiš i da igraš sparing meče? Pa volim da igram sa Akijem. To je? Aleksa Oparnica. Dobro, da. Pa ne znaju svi. Igram sa Lazom i Davidom i često dolazi Tijana Sretjenović ovde da sparingamo. Da, ona je sada igrala finale u Pančevu. Da. Hvala ti puno. A kako se ti zoveš? Nadja. Ja ne treniram tenis, nego ja dolazim zbog brata Vuka da bi ga gledala. Dobro, a vidjela smo da si super u gimnastici, da svašta znaš. Svaka